Ne razumem. Starlight i ja se družimo od kad smo bili ždrebad. Ali to ne znači da moramo da budemo ždrebad da bismo se družili. Starlight stvarno ume da pretera. Mislim, začuđujuće je koliko se dobro slažem sa njenim drugaricama, ali nas dvoje smo i dalje vrlo slični. Možda samo moraš da je podsjetiš na to šta vas spaja. Tako je! Baš to ću da učinim. Čim se setim šta je to? Nas dvoje se očigledno slažemo. Ja sam zaista zadivljujuća. A i delimo ljubav prema opsenarstvu. Da, ali i Starlight i ja delimo mnogo toga. Samo moram da se setim šta je to. Po čemu ste vas dve još slične? Pa, obe u prošlosti nismo pravile dobre izbore. I nesigurne smo zbog toga što nas svi osuđuju, iako smo se promenile i trudimo se da budemo mnogo bolje. Da, ali mi to nemamo. Znam šta vam je zajedničko. Oboje ste loša publika za probe. Starlight i ja nemamo mnogo toga zajedničkog, osim što smo različite od ostalih ponija. I komedije. Komedije? Ja sam vrlo smešna. Da li je to šala? Ne. Pa to je više zajedničkih stvari nego što mi imamo. Mi u stvari ne pričamo često o tome, ako razumeš. Uglavnom nam je samo lepo kad smo zajedno. I nama je bilo. Sve smo radili zajedno. Ali pitam se, da li smo bili razdvojeni tako dugo da nas više ništa ne spaja? A ako je tako, onda možda više nismo prijatelji. Pa, bar nije ništa ozbiljno. To je bila šala. Hvala što pokušavaš da pomogneš, Twilight. Ali jasno je da smo se Sunburst i ja udaljili. Razumem. Ali to će se desiti samo ako oboje to dopustite. Još želite da se družite, zar ne? Smislila sam čini koje su nas vratile u kuću iz detinjstva i u naša tela. Shvatam. Ali nisam sigurna da i Sunburst želi da se družimo. Mislim da ćeš se baš iznenaditi. Pripremi se. Za novu i poboljšanu zmajevu jaspinu! Morali smo da izbacimo neka polja da bi sve stalo, ali nećeš ni primetiti. Mod je napravila kocke. Plavac je najlakša eruptivna stena. Mislim da je najbolji izbor. A ja sam dodala posebne efekte. Nema ničeg boljeg od mađioničarskog dima. Izgleda da će se nečiji zmaj naći u klopci. Mislila sam da ne želiš da igraš ovu igru. Pa, ne želim da se pretvaram da sam ždrebe, ali znam da si ti želela da igraš. Mislio sam da bi bilo zabavno da igramo igru dovoljno veliku za odrasle ponije. Šta misliš? Zabavno, zar ne? U stvari, nešto mi nedostaje. Sad je zabavno. Ne znam zašto sam se tako zabrinula da nemamo ništa zajedničko. Da, mislim da to nije ni važno, dok god uživamo kada smo zajedno. A ta igra je stvarno bila za uživanje. A bila je još bolja jer sam je igrala sa svim svojim prijateljima. Vidimo se uskoro? Nego šta, hoću da čujem da li si našao nešto zanimljivo u tom buretu. Veruj mi, Starlight, ti ćeš to prva saznati.